mene je prvo nastavnica angažovala da, pošto sam radio presanjom za takođe druge neke stvari, i ona me je angažovala, pitala me da li želim da učestvujem u ovom konkursu, i pošto bavim se dizajnom u slobodno vreme, odlučio sam da pravim website. Velja nam je radio dizajn sajta i on je napravio ceo odnos, a ja i Muksi smo malo svako, kako se zove, radili i na pravljenju sajta i na vađenju informacija. Muksi je radio većinu dela što se tiče pravljenja, a ja sam vadio informacije i pisao tekst.